Vlasnica galerije slika i rukotvorina Unikat Plus iz Užica, Tanja Kendija, nedavno je od Ministarstva privrede dobila sertifikat umetničkih zanata. Mlada umetnica ističe da je to za nju velika čast i privilegija, jer ovakva priznanja dobijaju retki. Tanja Kendija je od onih žena koje znaju šta žele i hoće. Kada sebi postave cilj, onda neustrašivo idu ka njegovom ostvarenju. Zato je sertifikat umetničkih zanata Ministarstva privrede potvrda da je sve što je do sada radila, radila na pravi način. Konkretno meni znači jednu ogromnu satisfakciju, odnosno potvrdu da sve ono za šta sam se godinama borila, pogotovo u poslednje 3 godine, zaista vredi. Koliko je bilo teško doći do tog sertifikata i kako se uopšte dolazi? Nije bilo teško, zato što sam znala da proizvodi zaslužuju da budu sertifikovani s obzirom da ispunjavaju sve uslove koje mora da ispunjava proizvod koji se smatra proizvodom umetničkog zanata. Nije to nikakva specijalna procedura, podnesete zahtev Ministarstvu privrede, oni dođu, vide način na koji vi radite, vide materijale s kojima radite, naravno bitno je da sve radite ručno, da vam niko ne pomaže i da je svaki proizvod unikatan i originalan. Prosto nije ga moguće ponoviti još jednom, već možete da upotrebite iste tehnike koje ste koristili ranije, ali svaki proizvod ima tu neku specifičnost i unikatan je. Izrada unikatnih, ukrasnih i upotrebnih predmeta simbol je ranije Unikat Plus i nešto po čemu je postala nadaleko prepoznatljiva. A sve je počelo izradom predmeta u dekupaž tehnici. Mada, pošto je u poslednje vreme jako zastupljena ta tehnika, ja sam se malo preokrenula nekim, da kažem, malo zahtevnijim stvarima, a to je oblikovanje masa, ručno oblikovanje tih masa i ukrašavanje, naravno, predmetima sačinjenim od tih masa i oslikavanje. U poslednje 2 godine sam se usudila i da slikam, tako da, uglavnom, znači, proizvodimo unikatne predmete. Najzadovoljniji ljudi rade posao koji vole i srećniji su i ispunjeniji od onih drugih. Zato je Tanja verovala u bajke i odlučila da sledi svoje snove. Sada i ona radi ono što najviše voli. Znate kako, u ovoj zemlji jako je retko da se neko uopšte bavi poslom za koji je stručan, za koji je obrazovan. Srednju školu sam učila jednu profesiju, studirala sam nešto sasvim drugo, kasnije se u životu bavila nečim sasvim trećim i onda je samo odjednom nešto kliklo i rekla sam ok, sad idem da probam sa onim što volim. I prosto je to tako se izrodila ta neka ideja. Naravno, dosta ljudi, odnosno skoro celo okruženje bilo skeptično po tom pitanju, ali ja sam negde verovala da to može i da, što kažu, uverovala sam u bajke. I stvarno mi je drago da je to, da se to i ostvarilo, prosto kad čovek u neke stvari veruje. Jer znate kako, u ovakvoj sredini i u ovakvo vreme, baviti se ovakvom vrstom posla, zaista to morate smatrati nekom vrstom egzibicionizma. Pogotovo u poslednje 2-3 godine kada nijedna okolnost ne ide na ruku ovom stvaralaštvu. Imali smo koronu, imali smo sad ovu situaciju koja se dešava, prosto ljudima se menjaju prioriteti. I vi onda dolazite u jedno stanje gde više ne znate kako i onda morate da verujete u sebe, nemate izbora i jednostavno držite se toga. Koji je to neki rad u početku koji je vama ostao onako dragi i kome ste ga poklonili? Pretpostavljam da je poklonjen. Jeste, radila sam najviše, da kažem, za sebe i za te neke sebi bliske ljude i ti prvi moji radovi nalaze se kod, recimo, mame i tate. To su neki radovi koji su mi onako najdraži. Nisu najbolji, ali su najdraži. Posle skoro 20 godina rada u trgovini, inače mašinac po struci, Tanja se usudila da posle otkaza u tadašnjoj firmi i dobijanja drugog deteta krene u nekom drugom pravcu. Odlučila je da radi posao koji će joj pre svega omogućiti da iskaže svoju raskošnu kreativnost. Jednostavno, samo je preko noći meni kliklo u glavu da bih možda mogla da radim nešto što već dugi niz godina unazad radim iz hobija, da bih mogla to da pretvorim u, nazovimo to, profesiju.
I onda sam samo jednog dana odlučila i rekla idem da probam. Znači, ne želim da se kajem, što sam probala, pa nisam uspela. A sigurno se zbog toga neću kajati, ali ću se kajati ako ne probam. Tako da, eto, došlo je do toga da sam sad stvarno zadovoljna. A šta kaže porodica? Decu prvenstveno učim tome, i to sam više puta rekla, da zaista može da se uživa u onome što se radi. Da zaista ne treba da usvajamo tu formulu da je za neko ostvarenje potreban neki naporan trud ili da bismo nešto stvorili da moramo da se za to mučimo i lomimo. Prosto možemo da nađemo nešto u čemu zaista uživamo, da od toga napravimo posao, i da nam prosto taj posao ne bude posao, već zaista da bude uživanje. I što kažu, kad ćeš na odmor? Meni je 365 dana u godini odmor. Tako da kućete veću privilegiju. U novi posao ušla je sa verom da su granice samo izmišljene linije. Nije bilo ni malo lako istrajati, ali je bilo mnogo lakše uz podršku pre svega oca, a potom i supruga Emila. Ne mogu da ne pomenem ni muža. Mislim, on je tu bio više onako uzdržan, više je bio malo skeptičan, pa ajde probaj, nije, u smislu nije me sputavao, ali eto, da kažem, sad najveća podrška je recimo on. Na početku otac. Dobro, kako to izgleda sada? Rekli ste da su sve unikati. Mm-hmm. Odakle je onda ideja vidimo imate dosta proizvoda, pa kako to prosto nastaje kod vas? Čim krenete nešto rukom da radite, to mora da bude unikat. Jer prosto nemoguće je ručni rad ponoviti dva puta. Ukoliko zaista koristite svoju maštu, mislim, imate u okruženju razne neke vidove inspiracije, imate društvene mreže gde možete svašta da naučite. Prosto, znači, to je nešto neiscrpno. U svakom smislu, čim radite nešto rukom, to mora da bude unikat. A šta je vama najdraže da radite? Najviše trenutno, najviše volim da slikam, mada imam te neke faze. U jedno vreme sam najviše voljela dekupaž, onda u jednom periodu sam najviše voljela da radim sa papirom, onda sa tim masama, razne neke tehnike. Ono što mi je sada najdraže je četkica. I mislim da će tako i ostati. Tanjine rukotvorine pronalaze put do svojih kupaca, ne samo u Užicu, već i širom Srbije i u inostranstvu. Kaže da od ovog rada može da se živi, ali žena mora biti spremna i jaka da bi uspela. Prosto kažem, u ovakvoj sredini i u ovakvo vreme zaista je ludost, tako reći, baviti se ovakvim stvarima, ali imala sam sreće da je to tržište se proširilo i na Beograd, uglavnom na Beograd, što se naše zemlje tiče, i što zaista sad u ovom trenutku mogu da se pohvalim time da skoro pa nema zemlja na planeti dokle nisu došli radovi iz unikata. Da li to znači da ipak od ovoga može da se živi? Može da se živi, ne može sad da se živi, ne znam kako, ali može da se živi, zavisi koliki su čiji apetiti, ali da, mislim da sam to potvrdila. I šta bi onda vaša neka poruka životna bila na kraju? Životna poruka za svakog, znači bez obzira o kojoj se generaciji radi, da li to bila deca, tinejdžeri, mladi ljudi ili stariji ljudi, apsolutno ne postoji ograničenje da danas počnete da ostvarujete svoje snove. Prosto ne treba se upuštati u razmišljanja da li je to izvodljivo, posmatrati realnost, okolnosti. Jednostavno, samo gledajte u jednu tačku, a to su ti neki vaši snovi, vaši ciljevi i moguće. Evo, ja sam dokaz za to. Koliko žena mora da bude jaka i spremna da bi uspela kao što ste vi uspeli? Jako je bitna dobra organizacija. Ovo je posao koji je specifičan po tome što ja ne završavam svoj radni dan time što ću otići kući iz radnje. Dakle, tada mi radni dan zapravo tek počinje. Čeka me posao, znači sve što prodam ja prvo moram da proizvedem. Znači, kod kuće mi je ostatak radnog vremena. Uz to treba uklopiti i obaveze mame, supruge, razne neke druge stvari koje nas prate kroz život. Naravno, morate i tu da se nekako dovijate i snađete, ali bitna je samo ljubav, ogromna ljubav prema poslu i uopšte jako dobra organizacija u toku dana. To je, ja mislim, recept za uspeh.
Vlasnica galerije slika i rukotvorina Unikat Plus iz Užica postala je prepoznatljiva i po originalnoj ideji, da sve mušterije koje pazare na crveno slovo kao i na krsnu slavu i svi stalni kupci i trudnice imaju popust od 20% na sve proizvode.